Gospodine Kosanoviću, ne znam da li ste znali, nekada kada je počinjena košarka se igra u Srbiji, igrala se u Zrenjaninu, igrala se u Čačku, igrala se u Beogradu, igrala se u Pirotu i zamislite u Dimitrovgradu. Dakle, vi ste došli u grad gde je rođena ili gde je rađena košarka u Srbiji ili u Jugoslaviji. Dobrodošli. Hvala. Bolje vas našao. Najprve o tome, šta znate o pirotskoj košarci? Kad su vam rekli idem u Pirot, šta ste prvo pomislili? Pa najprve sam otišao na sajt da vidim grad, da vidim ovaj salu, kako izgleda Zoki. Ja znam već odavno i sa njim sam se čuo i sa još nekim ljudima koji znaju, na primjer sa Stadionom Stojkovićem, koji mi je napričao mnogo lepih reči i o klubu, i o gradu, i o ljudima, i sa mojim velikim prijateljem Krasićem Ivanom, koji je inače agent i koji mi je ovo preporučio. I tako da ja se nisam mnogo razmišljao, ono, mi smo se relativno lako dogovorili, tako da, eto, te informacije što sam skupio, ono, znam da je Kari odavde i tako da, to su neki utisci koje sam imao pre nego što sam krenuo. E sad, prvi je sportski utisci, igrači, trener, atmosfera ovde. Okej, sve, ja sam zadovoljan, mislim, nemam jednu zamerku, momci su vredni, odlično rade, Zokijev sistem rađa mi se sviđa, to je ono pravi košarkaški sistem rada. I tako sad, ja još nisam ono spreman maksimalno fizički, ali nadam se da ću možda, ako ne za ovu utakmicu, bar tamo za 2-3 biti na svom nekom maksimumu. I tako mislim da ću biti od koristi ekipi i da ćemo napraviti rezultat koji se od nas očekuje.